kao i obični ljudi, tako i poznate ličnosti, suoče se sa ne tako prijatnom situacijom, poznata kao prevara. Sa mnom je danas pevačica i estradna umetnica Ivana Šašić, koja je prethodnih dana, pa slobodno mogu da kažem, proživela jednu od najgorih stvari koja nekom može da se desi u životu, to je izdaja bračnog, odnosno ljubavnog partnera. Ivana, poštovanje, moram da te pitam kako si? Pa dobro. Dobro, mirna sam, okej sam, povređena jesam, razočarana jesam, negde ne smatram prevaru kao prevaru, kao neki bauk, pa možda bi prešla kao tu prevaru da je bila neka intimni čin njih dvoje, pa kao ne znam, možda bi zažmurila zarad 5 godina braka, ali ljudsku izdaju ne prešta. Ne mogu, jednostavno ne mogu, pogotovo što mi se on kleo da od toga nema ništa, da je to neko njemu namestio i sve ovo vreme on i dalje pokušava da se mi pomirimo. Mislim, to nije tajna i zvanje i poruke i pisanje, ali ja sam samo htela da budem ja čista sama sa sobom, pošto sam se ja čula sa tom gospođom. I protiv nje nemam ništa. Treća osoba nikada u nečijem razvodu nije kriva, nego ta osoba koja je pogrešila. Ja sam se čula sa njom i nemam ništa protiv nje. Samo sam je zamolila da mi pošalje njihove prepiske. Ja sve prepiske imam. On se i dalje kune da to nije njegovo i da te prepiske nije on pisao i da mu je namešteno. A s druge strane, a ko će znati kako on razmišlja i piše nego ja? Ne poznaje njega niko više i bolje od mene. Tako da ja znam da je on pisao te poruke, znam kako piše i kroz ovo neko pokušaje pomirenja sa mnom, kada je počeo da te iste neke reči koje sam ja negde pročitala u tim porukama upućuje meni samo pozli zaista želim sebe da sačuvam. Zato sam i stavila tačku, jer jednostavno ne možeš nekome od 10 dana poznanstva i neke veze da kažeš da ga voliš, da ti nedostaje, a posle toga kada te neko uhvati u toj prevari, pokušavaš da se pomiriš sa svojom ženom sa tim istim rečima. Te reči kod mene više ne postoje. To kod mene izaziva gađenje i izdaja, jednostavno, ne mogu, jače je od mene i pokušala sam s njim da pričam i da objasnim i da shvati da je jednostavno i da se pomirimo. Te aveti, poruka i svega toga napisano bi u mojoj glavi bile konstantno. Znači, ušli bi još u veći problem, a to meni ne treba. Jednostavno, brak kao brak, naš nije bio ni savršen, ni idealan, a ni najgori. Imali smo mi uspone i padova, ali smo se držali jedno uz drugo i bili jedno drugom najbolji prijatelji. Ne mrzim ga i nikada neću ga mrzeti, neću ga pljuvati, neću ništa loše govoriti o njemu, jer bi pljunula na sebe i svojih 5 godina, jer je to, on je bio moj izbor. Tako da, evo ovde su mi papiri za sporazumni razvod braka. Je li on pristao na sporazumni razvod? Pa on ne pristaje još uvek, ali ja se nadam da će on danas, sutra potpisati to i da ćemo to lepo da završimo na miran način, jer nema potrebe. Mi nemamo zajedničku decu, mi nemamo zajedničku imovinu, mi nemamo ništa oko čega bi se delili. Ljubav je nestala onog trenutka kada je i pomislio na neku drugu. A opet, s druge strane, ja sam starija od njega 7 godina i to nikada niko nije ni krio. Ja imam 2 sina, on ima sina iz neke njegove prethodne veze. Da je našao neku lepu, mladu, zgodnu, ja bih mu rekla svaka ti čast. Ako si. Da je našao neku približno njegovih godina, sa kojom bi mogao da se ostvari kao roditelj još jednom i da ima svoju porodicu, da to dete raste pored njega, ja bi mu bila najveći prijatelj. Zato što su meni moja deca najbitnija na svetu.
ja bih ga podržala u tome. Jer ja sam neko ko je u godinama ko niti može, niti želi da rađa. I to je fer i korektno reći ja ne mogu, ja neću i treba da imaš svoje dete, treba da imaš svoju porodicu. Ako već težiš ka tome i ako imaš želju za tim, ja bih ga podržala i bila najveći prijatelj. Ali ovako, da mene je jedna gospođa od 55 godina, koja je i od mene starija 7 godina, od njega 14, koja ima i unuče, traži po Šapcu preko neke zajedničke prijateljice da se raspituje da li je moj brak validan ili ne, jer je on njoj rekao da smo mi samo na papiru zajedno. I to je poniženje. To je zaista poniženje, jer ti nisi zaštitio tu svoju suprugu i stao ispred te i rekao, ej, ti nemaš pravo moju ženu da tražiš. Ne da tražiš, da je spomeneš. Pa da si bio s njom godinu dana u nekoj kres varijanti, da tako kažem. Bili smo, bilo nam je lepo, nije nam bilo lepo, ali moju ženu isključi iz toga. On to nije uradio i tu je još jedan veliki minus. Tako da, eto, tako se završilo. Kako su tvoje deca reagovala kada si im saopštila za sve? Pa znaš kako, moja deca su zadnjih 5 godina sa njimi i provode i mnogo ga vole. Znači, mnogo ga vole, jer je on okej sa njima i drugar i sve. Moja deca su već dovoljno odrasla, 13 i 14 godina, i jako su razumna, jer su, negde sam ih odgajila sama i ja sam njima sve na svetu. Tako da, kada se to desilo, ja nisam želela da oni primete da sam ja nervozna, a da pomisle da su oni razlog moje nervoze. Kod nas nema tajni. Ja sam rekla, deco, to je tako, tako, tako i tako. Bojan je uradio to, to, to i to. On nije više deo naše porodice, ja ću da se razvedem. Oni su rekli, ok, mama, ako je to tvoja odluka, mi to poštujemo. Ne pitaju. Pokušavaju da me iskuliraju kada osete da sam ja malo nervozna. I jako mi je bitno da, opet kažem, nije sve jedno prolaziti kroz sve ovo, ali mi je jako bitno da oni znaju da nisam nervozna zbog njih i da oni nemaju veze sa tim, da ja to jednostavno kao žena moram da prođem. A opet, s druge strane, imam dva dečaka. I ovo je dobar primer da sutra ne urade svojoj supruzi ili devojci ovako neke stvari, jer će ta devojka ili njihova supruga patiti isto kao što je patila i njihova majka. A s druge strane, opet, mi je drago, dva dečaka u pubertetu, da njihova majka ništa loše nije uradila, da njihova majka nije pogrešila i da niko ružnu reč ne može da kaže za njihovu majku. A šta misliš, da li je pokušaj i da li će pokušati da preko tvojih sinova dođe opet do tebe? Pa ne verujem, ne verujem. Jer... Znači, ne postoji ni jedna mogućnost da se vi pomirite? Ne, definitivno ne, jer ja sam neko ko... ja uvek kažem, ta treća osoba nikada nije kriva u razvodu braka dvoje ljudi. Taj ko pogreši, on je kriv. A isto tako, ako sam ja neko koji je bio deo realitija i koji je kritikovao Nenada Aleksića Ša za neke stvari koje je uradio, i da ja oprostim mom mužu, pa koji je moj karakter tu? Ako sam pljuvala po nečijem braku, po nekom čoveku koji je uništio svoj brak, a ja ću kao da lažem, mažem, zamazujem, pa ne kažem istinu, pa se pročuje negde da je mene moj muž varao sa nekom i onda ja kao ispadnem budala. Ne. To se desilo, to sam saznala, automatski sam bila kod svoje advokatice koja je napisala sporazumni razvod braka i mi ćemo se razvesti svako na svoju stranu. Nije lako, ali mislim da... Mislim da je ovo jedino rešenje, jer ja ne bi mogla živeti sa tim da meni te poruke igraju po mozgu, a da on mene kao voli i da me laže i maže. Mislim, ne treba, ja ne volim laž. Istina kakva god da je, ja je volim, crna je i
Zato ja kažem da protiv ove žene nemam ništa, zato što mi je rekla istinu. I hvala joj. Možda mi je otvorila oči, možda mi je učinila dobro, ja ne znam. Ne znam šta nosi meni život u nekom narednom periodu, ali će mi svakako doneti mir. A jel misliš da on i dalje ostao u kontaktu s njom? Ne, nije. Zato što ga je, koliko ja znam, ona blokirala, a njemu nije prioritet ona da se s njom nešto miri, nego sam mu prioritet ja. Da se sa mnom pomiri i da sa mnom izgledi taj odnos. I ja opet kažem, ja nikad neću reći da on mene ne voli. Ja nikad neću reći da me nije voleo više od svog života. Pogrešio jeste. Šta se njemu desilo, to samo on zna. On je meni rekao da se ona njemu sveti. Na osnovu čega? Pa on treba da zna zašto mu se žena sveti sa kojom je bio u vezi 10 dana. On treba da zna. Ja sam rekla, to reši sa njom. Zašto ti se ona osvetila na ovakav način da si ti izgubio svoj brak? Reci mi sada, kada je tema o tvom razvodu i prosto prevari, da li si plakala? Da li ti je bilo teško? Još uvek nisam otplakala. Drži me bes. Još uvek nisam otplakala, nisam suzu pustila još uvek. Još uvek me radi taj bes. Ja sam ona škorpijetina koja ne prašta i koja uvek nađe način da dođe do istine i ne odustaje dok ne dođe do onoga što je zacrtala u tom trenutku. Još uvek nisam otplakala, verovatno će mi doći taj neki moment da ću i to. Znaš, ono kad se pozdravljaš, da se očistiš, da se pozdraviš sa tih 5 godina i ne mogu sa svima da pričam. I ja sam neko ko je imao u svom životu i velikih padova i uspeha i u tim nekim mojim padovima i tim nekim lošim momentima ja mnogo volim da sam sama. Ja nisam neko ko će trčati u društvo i pričati i smejati se i znaš, ono, ajde kao sad ludilo, sad sam slobodna pa sad ćemo tam. Ne. Ja volim da sam sama. Čak i moja deca znaju to i isključa se po svojim sobama, oni su, ne opterećuju me. I onda razmišljam sama, ali kad budem otplakala, to će biti onda kraj. Jel se plašiš tog trenutka? Ne. Imala sam ja i težih momenata u svom životu, imala sam, ne znam, ja sam preživjela početak raka sa sve detetom u stomaku, pa sam preživela da mi je mlađe dete jedva preživelo na rođenju. To su situacije koje te očvrsnu u životu, da jednostavno ništa ne može da se meri sa tim da ti gledaš svoje dete od 2,5 kg i ne možeš da mu pomogneš, a niko ti ne garantuje da će preživeti. Taj momak sad ima 13 godina. Evo da te pitam za kraj, u čemu pronalaziš utehu i u čemu pronalaziš spas u ovim trenucima? Pa pazi, nemam što da se spašavam. Zdrava, prava, ostvarena žena, nemam šta da se spašavam. Ali sam srećna koliko mi se prijatelja mojih javlja. I koju podršku ja imam od svojih prijatelja poznavajući me 5, 10, 15, 30 godina. Ja imam prijateljstva po 35 godina. Od moje, ne znam, 10. 12. godine imam prijateljstva i celog života. Ja to čuvam, ja čuvam svoje prijatelje i sama moja objava na Facebooku da se razvodim i da sam prevarena. Ja sam presrećna ko mi se sve javio i ko od mojih kolega mi se javio sa kojima se ja družim. Da sam jedna srećna žena. Da sam jedna srećna žena. Da mi je nazvao me Lukas i kaže, proslavit ćemo razvod na koncertu 14. I tako, moja Mira Škorović, Sanja Maletić, Zorica Marković, pa ne, mislim, zaista, Nela Bijanić, pa nema ko od mojih dragih kolega s kojima se ja družim brdo godina da me nisu nazvali. I moram samo, evo, jedna lepa stvar koju ću, koja je već u pripremi mesec dana, ali nikako nismo mogli da se organizujemo.
Eto, ima tu možda i malo i sudbine. Jovan Perišić i ja snimamo duet sledeće nedelje i pesma je Nevoljo moja. Kao da je ovaj dragi Bog sve namestio da i ta pesma izađe, eto.